Kurve se jedu za park. Što? Kurve se jedu za park. Normalno. Izvini, i moja mama je bila žena. Pa? Nemoj da se rado. Devojke, koje razume, znači da nemaš pravo izgovora na to. Temu. Da. Ručka Petar, da? Čekam da stavljaju. Čekamo ga 3 dana već. Neće. Kurve se jedu za park. Šta je rekao? Moja mama je bila žena. Kako? Tebi se bilo. Pa,